Evo, publika već reaguje, prepoznaje ga Miroslav Avramović iz Gospođinaca, 36 godine ima. Šta smo rekli, treća ili četvrta sezona? Četvrta sezona. Četvrta. To kaže drugarica, koleginica. Tako je. A ovo je bratanac i kolega. A ti si mu šurak pašenog jetrva i zala. Tako je. Atomsko sklonište, pakljeni vozači, pazi ovo sada. Radio sa Tijenom, Dapčić. Prvi put viđeno u vašem sugradu, pakleni vozači, čeličnih živaca, pripremite karte, zauzmite mjesta, tu na galeriji, pravo zide svrti, ovo je vrijeme paklenih vozača. Onakav narodnjak upropasti se. Drži mikrofon ovako! Dva brata rođena na zidu smrti. Da ne vjeruješ rođenim očima. Kuda oni jure, da li slava vuče. Ili možda novac, titula neka. Ovo je vreme paklenih vozača. Vidi bosanac. Kuda je pojao kiseli krastavsek? A? Ste vidi facu? Možda je samo umro. Možda je umro. Ko, bosanac? Nikad bosanac nije umoran, nikad spava. Ovo je vreme paklenih vozača. Ovo je vreme paklenih vozača. Ovo je vreme paklenih vozača. Pa i sad ovo. Jesa, pa je Đorđe David daje, da? Pa ide Beštić. Kakav korak u stranu, a? Atomsko sklonište i Halid Beštić. Taman je, a? To je to. Taman je. Ajde vidim kako. Čuskanje. Ajde, brate! Ajde. Ja sam rad igra. Dobro veče, aj ovo sreće, taman, taman, taman je. Moja ruka oko tvoga struka hela bude. I ova ritam da se mene pita, taman, taman, taman je. Da pokrene ludilo u mene, jer voli me. To mi reci! Sve jasno kao noć i dan, da te nema ja bi bio sam. Samo život kraj tebe, taman je, taman je. Sve jasno kao noć i dan, da sa tobom uživam. Sve što radiš labude, taman je, taman je. Opa! A D, a DS, bozanac se. Da, tako, da. Oko 10. Tu je, da. Jel ideš iz 1 u 1 ili radiš prelaz? Sve jasno kao noć i dan, da te nema ja bi bio sam. Samo život kraj tebe, taman je, taman je. Sve jasno kao noć i dan, da sa tobom uživam. Sve što radiš labude, taman je, taman je. Sve što radiš labude, taman je. Gospodinci, četiri, ej. Nemoj! Da, ne, ne, da. Pa glasaj da ide direktno. Neću, nisam htjela. Neće da glasaj. Jo, volio bi ovu pesmu, čujem je u baražu, majke mi, dobra. Pa ne, gotovo je, toliko je prošlo vremena da je glupo sad. Pa onda je baraž, onda... Šta, šta je, Marija? Didn't like first song, da, sorry. Da, okej. Okay. Dobro, onda smo četiri glasa. Thank you. I sami seš u baražu. No, no, opušteno, opušteno. Tijena još uvijek. Tijena da razgovaramo, nikakav problem. Ne, ali... Za sada Tijena peva Miroslav i sad vi niste vidjeli. Kad sad svi gledate u njega, igrate, a ona gleda me. Sto puta, polako, Tijena, polako, polako. Polako. Ne, pa borim se ko lav za svoj karizatelj, sorry. U prvoj pesmi si imao svu pažnju Đorđe Davida. Čekaj, samo Miroslava Avramović. A onda u drugoj pesmi, pa dobro, mogu i ovim redom, kakve veze ima. A u drugoj pesmi si imao
apsolutno pažnju svih članova žirija, a sada nam se lepo predstavi. Tako je, Sanja, ne daj se. Bravo, bravo, bravo. Tako je, Sanja, ja sam Miroslav Avramović. Iz Gospođinaca. Iz Gospođinaca. Dajte mi backstage, da vidimo. Da li su tu i tvoji drugari, prijatelji, devojka, ko je tu, također iz Gospođinaca? Tako te volim. Nisu? Jesu neki. Dobar si bio, dobar. Ko je iz Gospođinaca, da čujem? Ovaj srednji dečko, on je, ja sam njemu stric. A, je li on iz Gospođinaca? Jeste? Jeste. E, dobro. I šta tamo u Gospođincima pitaju za Jelenu Karleušu? Molim te, ajde, pošto on prošlo je bio tamo. Ajde. Sve najbolje. Čekaj bre. Pa naravno sve najbolje. Ali šta pitaju, kao, šta ti konkretno pitaš sad Miroslava kad je on radio sa Jelenom i šta ga ti sad posle toga pitaš? On došao u Gospođince, radio s Jelenom i vidi sad ti. Čekaj bre Jelena. Pa ne znam. Šta ne znaš? Ajde svojim rečima. Ništa ne znam. Pa ne pričaju ništa. Ali to je bilo prošle godine, zaboravili. Bre. Ništa nisu pitali. Nisam ja naročito ništa ni pitao, ni drugi. Svi su bili očarani izgledom. Lažete, bre, svi tamo. Pitali ste, bre. Kaže da je bilo očarani izgledom su bili. Čuo se šta je rekao. Pitajte vi devojku šta devojka misli. Ništa. Nije devojka, to je koleginica. Ona nije iz Gospođinaca. Nema veze. Nema veze, ja sam iz Temerina, a pitaju za Karleušu. Pitaju da li je istina da je baš takva ribetina. I ribetina i kraljica. Kako su žene uvek iskrene. Recimo, evo, da vam kažem, mene pitaju, kogod me sretne, svako me pita, je li Sale, je li istina da Jelena Karleuša na nozi ima do palca, duži prst od palca? Ja kažem, nemam pojma gde ste i to. Ja isto se čudim, što me to pitaju? Ja stvarno ne znam. Gasi kablove, motaj. Volim te, kraljica. Gasi kablove, gasi internet. Ja kažem, zaista nikad joj nisam gledao nogi u prste. A znaš šta to znači? Šta? Jeste, imam duži prst, onaj srednji. Ovaj. Ne, ovaj drugi. Ovaj samo na nozi, znaš. Ne, ovaj ovde. Da, daj, taj. Da, ovaj nemaš, ovaj nemaš, ovaj ne, ja imam samo duži. Ti kaže, da, a ovaj znaš šta to znači kada žensko ima duži taj prst na nozi? Da će živi duže od muža. Da ćeš duže živeti od sutra. Da, znamo to. Pa jesi ti to hteo da čuješ? Pa, vidi... Dule, da si živi i zdrav. Da si živi i zdrav, pozdravljamo te odavde iz studija. Naravno. Veliko Grandovo, četiri glasa. Šta ste radili? Kako pa ste mene radili? Samo zanima zašto se Mariji nije dopala izvedba. Nije mi se izvedba. Dopala prva pesma. Evo što ću ti reći. Niti se dopala pesma ili pesma nije u izvedbi. Nisam uverovala, ništa. Sve mi je bilo je kao problem. Da je bio nateran, neću ništa reći na silu. Sigurno je to njemu je prijalo. Absolutno. Ali mu nisam ič verovala. Ništa, pod milim Bogom. I onda se to pretvorilo u dosadu. Jeste, odako finog narodnjaka ode tamo, nateže se. Eksperiment je bio. Toga je Tijana naterala. Đorđe, onaj tu, onaj tu. Ja sam mu insistirala da pobegne sad u drugom krugu. Ne stoji mu to, Tijana. Ne. Ali drugu pesmu je izabrali. Druga je bila odlična. Drugu pesmu su izabrali za merak. Ajde, samo da dodam još nešto. Ne, drugu pesmu je peo. Snežana Đurišić nije znala o kome se radi i ne zna pesmu. Prvi put je čula sada večeras. Taman je od Halida Bešlića. Znam o kome se radi, ali nisam pesmu čula. Da, nisi da. Je li taman ili je taman? Taman. Taman. A možda bude i taman. Yes, Boga. Yes, da. Obnovit ćemo gradivo u baražu, s obzirom da će ovu pesmu pevati, pa ćemo da čujemo akcije. Đorđe.